i ona je najzaslužnija što je današnji Curiosity Chat bio vrlo interesantan, između ostalog i zato što je pozvala Aleksandru, ali i dala je potpuni twist čitavom konceptu događaja. Kako si ti voliš sebe da predstaviš? Možda si se danas predstavila onako naširoko? Pa ja kažem, uglavnom isto volim da tipiram prema osobi koju pričam ili prema kontekstu, mada najčešće se predstavljam kao neuronaučnici jer je to toliko široko i sveobuhvatno da mogu da budem u stvari šta hoću prema tome da. Kako bi se predstavila da nema te titule prema formalnom obrazovanju? Da se predstavim onako kako smo rekli, kolektor iskustava. Sjajno mi zvučilo i zapisala sam. Da, možda bi se tako predstavila, tako mi opisala jedna drugarica i onda se posle razmislila, pa da. U stvari, ja sam samo radoznala osoba koja voli da isprobava sve što se nudi. A šta si radila zapravo sve do sada u životu i kako si na neki način došla do posla gdje sada baviš, na kom si sada, a na neki način imaju dosta pokupljenih svih pređašnjih iskustava? Da kažem, prvo, meni je bilo jako teško da odlučim šta ću da upišem i mogu snimati mislim jedno 5 paralelnih karijera u životu, ali da kažem, na moj uspeh, što sam sad ovdje u stvari, na moj izbor nije samo uticao moj interna želja, nego donekle je to bio i stav roditelja za neke stvari, s druge strane je to bila nemogućnost da naš univerzitet ne prepozne, da dozvolja uopšte se studiraju dva fakulteta u isto vreme. S druge strane, da također naš univerzitet ne prepozne da se s jednog fakulteta tako lako može zapravo preći na drugi fakultet i da se nekom drugom jako to Bolonja hipotetički dozvoljava, u realnosti to baš i nije tako. Tako da sam u stvari sebe oblikovala više kroz neka neformalna obrazovanja. I jako sada kad se pogleda, u stvari ja kad sam završila studije iz biologije, koje su, da kažem, nauče, studije doktorat je nauka i radim u Centru za promociju nauke i završila sam master iz menadžmenta, a u stvari radim kao menadžer projekata, u stvari onda to nekako deluje vrlo logično. Ali ono nikad ne znači se svešava između, da. Jeste, i kao prava linija, ali zapravo i nije baš bilo tako. Svidjeno mi se, zato što si rekla da si do svih tih poslova i pozicija dolazila zapravo zahvaljujući delom volonterizma, odnosno iniciranjem da ti radiš neke poslove ili da sama apliciraš za iste. Pa da, zašto sam skapirala da mene poslovi neće čekati, imala sam to uverenje naravno u početku, zato što su mi to uverenje preneli roditelji, da možda je to tako ranije i bilo, da prosto mi samo treba da učimo i onda kada završimo sve će doći samo jer će negde tamo neko prepoznati kako smo mi bili fantastični, kako su naši proseci bili fantastični. Zapravo u realnosti to nije tako, iako sa fantastičnim prosekom meni nije bilo tako lako da nađem posao kada sam završila fakultet. A zapravo sve što sam radila pro bono, toliko vremena na osnovu svog sobstvenog interesovanja, me na kraju dovelo do toga da nađem posao. I naučila sam kroz ovaj proces da je važno inicirati, tražiti, javljati se, pitati, stupati u kontakte i da to je jedini u stvari put. Dok god sedimo i čekamo, ne dolazi ništa samo. Da li se nekada zapitaš šta je sve ono trebalo i zašto, a sad kroz ovaj video razgovor nismo spomenuli šta si sve radila, ali da li se nekada zapitaš šta je sve ono trebalo i zašto ja moram da mene zanima i fotografija i arheologija i sve živi? Pa jeste nekad teško mislim, ali s druge strane ja mislim da to sam ja, mislim nekad kukam, ali to je u stvari kukanje u prazno, koje zašto ja nisam mogla da budem ta osoba koja je od početka samo jedna stvar zanimljiva i da sada budem možda vrhunski pijanista. Prosto ja nisam ta osoba. Ja sam osoba koja voli i jedno i drugo i sad kad bi trebalo se odreknem svega, teško bi izabrala čega da se odreknem i sada i u ovom trenutku kada imam dete pokušavam da onda implementiram stvari koje mi interesuju nekako u posao i da kroz to imam jednu zaokruženu priču, a na primjer ovdje rad u centru mi stvarno omogućava da mogu da imam širok dijapazon interesovanja, da mogu da pratim toliko događaja na različite teme, da mogu da fotografišem te iste događaje i, na primjer, da smišljam uopšte kreativno, da im svoj kreativni input za neke stvari, tako da, da kažem, samim time što sam sada na ovom mestu, radnom mestu mi to nekako sad omogućava da budem multipotencijalista. Kako svoje mlađe kolege ili mlađi ljudi sa kojima dolaziš u kontakt ohrabruješ da ipak ostvare sve svoje kreativne težnje i želje? Pokreni se, nema izgovora, moraš da se pokreneš, moraš da kreneš da u nekom smeru tražiš, grebeš,
da i šta je to od tebe što dodatno interesuje. Ok, formalno obrazovanje je jedno, ali prosto i današnji svijet se toliko brzo menja da ne možemo da budemo na jednom mjestu, vjerojatno možda neko i može, ali rijetko kome se sad desiti da se zaposli na jednom mjestu radnom ostane 35 godina. Prosto to nije trend, neka zanimanja se gase, nestaju, nova se rađaju i moramo da usvojimo model kontinuiranog učenja tokom života. I ako možda sebi to tako postavimo, čak i da prirodno, inicijalno nismo radoznali, ako tako shvatimo da moramo da se menjamo i da se prilagođavamo, možda nas to donekle inspiriše i pokrene, pa krenemo u nekom drugom smeru. Ja ne više što da dodam. Hvala ti. Hvala ti.